počinilac ili počinioci budu pronađeni, odnosno da odgovaraju i da Hrvatska kao članica Evropske unije ne dozvoli kršenje elementarnih ljudskih prava bilo kog građanina te države, računajući naravno i srpski živalj u Hrvatskoj i posebno vodeći računa o manjinskim pravima, odnosno pravima manjina. Mnogo toga su Srbi u Hrvatskoj proživali teško, posebno u 20. veku. Mi očekujemo da Hrvatska sa svim svojim kapacitetima države članice Evropske unije ne dozvoli takve stvari i prosto da sankcioniše ne samo one koji to rade, nego one koji promovišu. Nije pitanje samo neko ko je uzeo sprej i napisao to, nego je mnogo veći problem u odnosu na one koji promovišu takve ideje, a nažalost deo su javnog života u toj državi. Nažalost, deo su javnog života u toj državi, a isto vremeno imate da je uhapšen neko zato što je pevao pesme Baje malo kninđe ili pevao pesmu Marširala kralja Petra Garda. Sad to je neko veliko nedelo ili krivično delo ili prekršeno delo, a onda ovo pisanje ustaških simbola i skandiranje ne znam čega